Dame i gospodo, glavom i bradom, gospodin MBS1, Aljoša Milenković! Dobro večer! Znate šta se dešavalo prethodnih već 7 nedelja? Imali smo 20 kandidata. 19 ih je došlo u kamp za obuku žandarmerije Jasenovo na Zlatiboru. Posle 5 dana ostalo je njih 14. A od ovog dana, odnosno od ove emisije koju ćete gledati sada, narednih 40 minuta, vidjet ćete da ćemo taj broj smanjiti još više. Kako i koliko, vidite u narednih 40 minuta. Ustajanje. Aj, ustajanje. Ovako, paka, pušku. Ustajanje, devojke. Ajmo. Peto jutro, a šesti dan u kampu za obuku žandarmerije Jasenovo na obroncima Zlatibora. Ovog jutra pozdravit ćemo se sa još nekim kandidatima i poslati ih kući. Budimo se ujutru, vreme je lepo, mi ujutro sa našim instruktorom, zovu ga Teodos, ne znam ni ko je ni šta je, nemam pojma. Čovjek me fascinirao, ne oduševio, nego me fascinirao. Ja njega kad vidim, iskreno da vam kažem, vidim, nabije mi toliku adrenalinu da mogu da poletim. Suzana razmišlja da li da se prijavi za odustajanje, jer žuljevi na nogama postaju nepodnošljivi. Početak ujutru, to postrojavanje i odlazak naših drugara iz tima, ljudi koji su veoma dobro pokazali i koji su stvarno dali sve od sebe, i mogli su više. I sigurno će, mislim da su ostali, sigurno bi izdržali još više. Ali, eto, prevladalo je to da su imali jedne teške povrede. Da su momci praktično sa krvavim nogama otišli kući. Slovo P. Slovo P. Koga ćemo prozvati? Ko će biti poslat kući? Ko će samo odustati? Prvo, da li neko želi dobrovoljno da ode? Ja, gospodine instruktore, polaznik ili spreman, bez zdravstvenih problema. Bez problema nama vaga. Ja, gospodine, polaznik. Zašto? Samo polako. Bez zdravstvenih problema. Kakvi zdravstvenih problema? Pa, glavobolje, tome smo to godili. Želiš da napiš? Da. Drugi? Polaznik Darko Vatić. Da. Nijedan drugi razlog nema. Ostali se vratite u liniju. Pa zli što ste tu? Odlazite u sobu. Ostavljate vreće. Skidate Gorotes jaknu i ovu jaknu. Javljate se instruktoru Lepi Todosu i nastavljate s radom. Dole, bravac, pa ona napred, marš. Pa zvojice isto spremite stvari za ruždevnje. Suzana, dakle, ipak ostaje. Bar još jedan dan. Pošto su se dva kandidata prijavila za odlazak, ni pukovnik Đerić, ni Aljoša ne prozivaju nikog i ne saopštavaju odluku komisije. Ostavljaju je za sljedeći dan. Milan i Darko odlaze u sobe da se spakuju i razduže, a preostalih 12 učesnika po kiši ide na jutarnju gimnastiku.
Vidjet ćemo se na konkursu do godine, ako Bog da. Čim, hvala, budi ove godine konkurs, ako znaš. Ma? Za ove godine bude konkurs, javite se. Da. Sad imaš vezu. Znaš i... Da, da, institut prga tu, kako da ne. Prethodnog dana većina kandidata je istrčala takozvani Cooperov test, ali ne svi. Preostale su još Ivana, Dunja, Svetlana i Suzana. Suzana zbog žuljeva dobija poštedu, a preostale tri devojke moraju da istrče što više mogu za 12 minuta. Dunja najzad ima priliku da se istrči. Kreni! Za današnji dan išli smo na trčanje, što mi je onako me opustilo i što je bilo meni jedna, da kažem, dobra strana. Istrčala sam jako dobro, zadovoljna sam. Posle Coopera, svi se prihvate u blindiranog džipa teškog oko 2,5 tone koje moraju da izguraju uzbrdo do stadiona. A kiša pada i pada. Znači, od ujutra do uveče šta smo radili, kako smo radili, ali verujte, svakog dana sve je lepše, sve je bolje, sve je zanimljivije, sve je novije, znači nekad se ne zna, znači svakog dana radimo nešto što nikad u životu neki nisu radili u te neke svrstavam. U te neke koji nisu radili, svrstavam samog sebe. Dobar! Korti! Dobar! Toni, ti za! Ajmo, idemo na glavu ove! I po već oprobanom scenariju, tamo su pomislili da je svemu kraj. Očekuju ih još i sklekovi na šljunku, a muškarci na pesnicama. Dok su oni radili, Darko i Milan posljednji put doručkuju u ovom kampu. Dva, jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset. Standardna vežba sklekova na pesnicama na oštroj podlozi traje oko 15 minuta. Naši kandidati radili su samo 2 minuta i to 15 sklekova. Pa ipak, kada se sve završilo, na rukama im je ostalo podsjećanje i na tih par minuta. Pre samo 5 dana, za ovim stolom bilo ih je 19. Sada ih je samo 12. A već su svi svesni da će do kraja takmičenja za tim stolom ostati samo jedan. Sad smo mi tu 6 dana, ovo je fenomenalno. Ja sam oduševljen s ovim ovde. I jako mi je drago što sam ovde. Jako drago. Obožavam ovo. Nisam ni znao da obožavam ovako nešto. Današnji dan im je započeo žestoko. Po principu toplo-hladno. Dajemo im malu pauzu u sobama da bi se malo odmorili, a ujedno i da ih podvrgnemo dodatnom psihičkom pritisku dok gledaju kako se pakuju njihovi drugovi koji odlaze kući. Naravno, nema sedenja niti ležanja na krevetu. E, da se pozdravimo. Devojke, puno sreće. Možda neko od vas bude pobednik, nikad se ne zna. Nikad se ne zna. Da. Čujete se. I vidite koji je vidite. Ćao. Jeste ostavili nekom broj telefona?
Jesmo kod njih. E, pa onda jedan put, baš, ako se setite, da žur, se zajedno napravimo svi. Majka. Baš. Ćao. Pre samo sat vremena, iz kampa su otišla dva takmičara, Milan i Darko. Preostali 12, samo par dana deli od takozvane paklene nedelje, tokom kojih očekuju najveći napori i iscrpljujući marševi. Zbog toga im je potrebno da što bolje nauče da koriste karte i busolu. Dakle, opet čas topografije. Pa naravno da je bilo teže nama, što smo bili u... Na ovom takmičenju može biti samo jedan nego polaznicima žandarmerije. Jer ipak dolazi kod nas, dolazi do nadmetanja ko će biti bolje, ako neće. Znači ko će proći, ako će se vratiti nazad, vratiti kući. Ako već kod polaznika žandarmerije nema nadmetanja ko će biti bolji, nego svako radi za sebe i na kraju uporni završavaju. Kiša je umeđu vremenu prestala. Baš na vreme za proveru takozvanog timskog duha. Preostale kandidate podelili smo u dve grupe i dali im po sanduk za municiju. Njihov zadatak je da u što kraćem vremenu otrče do strelišta, napune taj sanduk kamenjem i šljunkom i isto tako brzo se vrate nazad. Ukupno 6 km trčanja, a cilj da se ni jedan član ne odvoji od grupe. Pa eto, možda ni mi ne bi napustili još da nije došlo do povreda i ostalo. Ali vidjeli smo da nemamo šanse da budemo prvi. Pošto ostali su malo zdraviji i od nas su prednosti, zato smo odustali. Pričam i u ime kolege. Inače, jedan znači uvek mora da ispadne po jedan ili dvojica dnevno. Došao red i na nas šta će. Možda ne bi danas, ali sutra ili preko sve bi im ispali. Suzana zbog problema sa žuljevima i ovde dobija poštedu. Dok preostalih 11 kandidata daje petama vatre. Zbog obaveze timskog rada. Grupa je brza koliko i njen najsporiji član. Zbog problema sa kolenima, Svetlana jedva izdržava ovaj zadatak. Marijan pokušava da joj pomogne. Sa druge strane, Srđan i Dimitrije guraju kao parne lokomotive. Svaki dan nam je sve teži i teži. Svakim danom nas čeka nešto novo. I danas na tom trčanju što smo radili, da mi ovi momci nisu pomogli, svaka im čast, stvarno. Ja ne znam, verovatno bi odustala na samom početku. Dunja ponovo srećna jer se opet trči. Sad sigurno ne bismo odustali da nije došlo do povreda i mene mučilo, imao sam neke zdravstvene probleme, ali da nije bilo toga sigurno bismo išli dalje. Ne znam drugo što ja kažem. Evo ja ću još da dodam samo. Ipak je nas 22.000, znači prošlo. To je veliki uspjeh. 20 odabrani, svi smo tu negdje, nijas, samo pitanje, znači ko će biti bolji. Ko se bolje snađe, samo nijansa odluči. Na kraju, ispred kampa, razlika između prve i druge grupe nije ni malo naivna. Razlog je Svetlana i njen problem sa kolenima. Da, izduvanju samo i odmah počinjem. Idemo gole! Idemo! Ajmo, nula! Nula! Jedan! Jedan! Dva! Dva! Tri! Tri! Četiri! Četiri! Pet! Pet! Šest! Šest! Sedam! Sedam! Osam! Osam! Devet! Devet! Deset! Deset! Jedanest! Jedanest! Dvanest! Dvanest! Trinest! Trinest! Četrnest! Četrnest! Petnest! Petnest! Šestnest! Šestnest! Sedamnest! Sedamnest! Osamnest! Osamnest!
19! 19! 20! 20! Evo šta su doneli kandidati. Ovo učesnici u kvizu. Sa rastojanja od prilike 2,5 km kako smo izmerili. Dođi i ovamo da pogledamo ovaj drugi. Ovo je donela druga grupa. Autobus za Beograd, nemoj se na trenu broj 1, polazi u 9 časa. Kandidatima ne dajemo ni sekunde odmora, jer moraju da reše test kojim proveravamo kako im radi mozak pod velikim fizičkim opterećenjem. Potrebno je da daju odgovore na neka krajnje jednostavna pitanja, kao i da napišu tablicu množenja. Glavni grad Italije, Bugarske, Sjedinjenih Američkih Država, Francuske, Belgije, Italije, Hrvatske, Albanije. Ovo da košem šest. Da odrade tablicu množenja od 5 do 10, da nabroje glavne gradove država koje smo, da, nekih zemalja i nabrojati u nekog kontinenta 5 država. Sve u roku od 4 do 5 minuta. Ocenjujemo poene od 1, prvi zadatak je 1 poen, drugi zadatak 1 poen i treći zadatak 1. Ukupno treba da imaju 3 poena. Rezultati ovog testa takođe utiču na odluke komisije o tome ko će otići, a ko ostati dalje u takmičenju. Dok instruktori proveravaju rezultate glasanja, kandidati se preslače i spremaju za najopasniji deo dana. Pa ću sutra ako doći. Sutra ja mislim da je marš. Ću večera da stegnem čoveče. I marš, ideš odmah. Stegni zube, ti bolj. Ja sam proverio ocenjivanje borbenog dosta. Ostanka, te ćeš? Bio pomoćnik dežurnog. Pa ozbiljno čoveče. Kad si pomoćnik dežurnog, onda cijelo se noć. Da, pa dobro, jeste kao noć. Tek kad odam u šumu, aj bit će mu bude lepo. Onda sam ceo dan. Na današnjoj taktici prvi put će se suočiti sa pravim mecima koji im zuje oko ušiju. Opet, dakle, strelište, maskiranje, kretanje na terenu i ono za što se niko od njih nije mogao spremiti. Adrenalin. Ovo je, znači, nešto što treba doživeti, znači, treba videti, treba osetiti, znači, nešto što je, znači, ne znam, taj osjećaj ne mogu da objasnim, znači, a o svemu tome što sad pričam i sve to preuveličavam, ima značaja, znači, danas od, je prvi put, znači, prvi put sam juče pucao iz, preključe iz pištolja, juče iz puške. Danas mi je prvi put, pored glave, proletelo nekoliko metaka koji su smrtonosni po ljudski život, znači, metkovi koji ubijaju. Morali su da prikriveno pređu močvarnu šikaru, po temperaturi koja je bila samo koji stepen iznad nule, da bi posljednjih nekoliko metara osjetili miris baruta iz cevi puške koja je okrenuta skoro ka njima. Kako će reagovati? Da li će neko pokleknuti ili ustuknuti? U ovom iscrpljujućem danu preostalih 12 kandidata moralo je da se prvi put suoči sa pravim mecima koji im zuje oko glave. Adrenalin koji se tada doživljava ne može da se uporedi ni sa čim u životu. Ovo je bio prelomni trenutak dana. Da li će svi izdržati pritisak ili će neko pokleknuti, uplašiti se i povući? Imali smo taktičku informacijsku obuku na terenu, to jest akciju prerušavanja. I danas sam prvi put doživio da mi rafal metaka bio ispucan u mojoj blizini. Dok puzim u blatu, instruktor je pucao par metara od nas.
Ajmo! Puži! Ajmo, idemo gore, strči gore, brže! Dalje. Dunja se izgleda gubi i umjesto da se posle prolaska kroz prepreku uputi ka svojim drugovima nastavlja pravo. Da li je tim overila kartu u jednom smeru za Novu Varoš? Ispao iz trke da se javi ko je. Evo, ko je to? Gotovo, poginuo. Gotovo, završio je. Ko je daje? Tigrom slučaja sam jednostavno mozak pustila, da kažem, ono, ošeto je i ja sam samo nastavila pravo. Tako da sam upropastila akciju, što mi je jako žao. Ali, na greškama se učimo, jel? Jesi svesna šta si radila? Jesam. Molim te, večeras. Imate vaše veće, bar ćete sad raditi. Za grupu, trkom! Trkom! S obzirom na protekle dane, pošto sam dobila velike žuljeve po nozi, danas sam imala pauzu, tako reći nisam išla na terenu sa svojim društvom. Jedan po jedan, svi su prošli kroz možda najstrašniji test do tada. A šta će biti sa Dunjom, odlučit će komisija na sastanku te večeri. Osjećaj adrenalin. Iako to zvuči malo suvo, sviđa mi se. Zuju ušima, postoji tu doza straha, ali znaš da ti to... Da se to retko ukazuje. Ne znam. Jednostavno, ja sam sedla u kući, ja već sam se zbunila. Kada smo prilazili nepoznatom terenu, danas, ja verujem da mnogi ljudi, ja nisam bio svestan, kad mi metak iznad glave puca, prolazi, znači od 10 cm, 15, prolazi, možda i manje, ja to ne vidim, samo osjećam miris baruta. Prolazim, voda, tu nema, ne mogu, to ne može da se opiše, znači to je doživljaj. Našim učesnicima izgleda nikako da krene kada je u pitanju voda, jer su svakog dana mokri i prljavi. Pa evo i sada se takvi vraćaju u kamp. Metak ti prolazi pored glave, ti puziš po blatu, bili smo prljavi do gole kože. Puziš po blatu, po kamenju, po travi, pucaju na nas. To je baš jako dobar osjećaj bio. Ne znam ni ja, znači, kao u deliću sekunde. Leti ispred tebe blato, parčići, seva, sve ispred, fijući iza ušiju. Ne znam, pojma nemam, ne mogu da vam objasnim. Znači, nemam reči, nemam te velike reči da vam objasnim to. Šta sam ja danas doživao, znači u roku od ovih 6 dana, ja prosto ne mogu da svežem to u mozgu šta sam doživao, znači. I dok se opet, verovatno posljednji put toga dana preslače, na prvom spratu centra u Jasenovu sastaje se komisija koja odlučuje o onima koji odlaze, odnosno ostaju. Nemoj lako da me snimaš, molim te. Najpre se analiziraju rezultati toga dana. Šta imamo dalje? Ovdje današnjih aktivnosti vezano za deo. Oni dok su devojke radile Cooperov test, muškarci su istrčali deo. Koji od muškaraca najslabiji? Najslabiji od muškaraca je Nikola Draganić. Jedan od instruktora smatra da Dunja nije učinila kardinalnu grešku na strelištu i da to nije razlog da je pošaljemo kući. Sutra je novi dan. Ako ostane, opet napor. Ako ne, spavanje kući sa svojom porodicom, sa svojim prijateljima, sa puno doživljaja. Dunja Nenadić,
Šta je Dunja radila? Ona znači direktno kako su krenuli otrčala preko poljane, nije videla u prvog gde je prošao. Sad napravila prekid? Da, prekid. S tim, znači, mislim da nije neka velika greška, samo iz prostog razloga zbog toga što zbog kamere smo to tako odradili. To je, znači, procena? Da. Jeste vi bili, mislim? Da, i potpuno se slažem sa batom. Pa je, pišemo ono što nije. Mislim da nije razlog taj da se ona prepala pucanja ili... Mislim da je bila... Ovo je drugi put već, da sam pucao neče prvi, nije neče da je... Tada Aljoša i Đera saopštavaju ono što je za sve druge u kampu bila strogo čuvana tajna, za koju su do tada znala samo tri čoveka. Namešten sukob između Aljoše i Ajkule da bi dodatno polarizovali kandidate i videli ko će se i kako postaviti u toj situaciji. Ja ću baciti da posle toga spremamo skrivenu kameru po dogovoru koju smo već imali, na način na koji smo već izdogovarili. Skrivena kamera, instruktor Ajkula i ja smo... Već mislim, nije razlog da ne znate o čemu se radi. Nije razlog da ne znate. Kolega je ubačen među njih na jedan način da ih otvori. Neće on prekršiti nikakva pravila što će ih iz Čujanice dovesti u kancelariju na razgovor i na način kako smo se mi dogovorili, to će sve biti zadokumentovano. Da pokušamo poput naših obuka, kako je bilo neko topo, neko hladno. Sećate se vi na obukama kako je bilo. Daju vam 5 minuta pauze s sigretama i onda počnete od starešine do načelnika da ugovarate se redom. Vidjet ćemo kako će li nas predotičati. Mislim, ako nam ovaj... Ako nam upali. Razumete li su kalibar? Ove večeri u priču ulazi Ajkula. Večeras između Aljoše i njega treba da dođe do javne kulminacije sukoba. U njemu je Aljoša negativac, a Ajkula pozitivan lik, kakome bi trebalo kandidati da se okrenu i eventualno otvore i izjedaju. Ko zna? Tako čerka, na gađanju iz automatske puške? Nula. Po prethodnom dogovoru, Ajkula izbacuje snimatelja napolje iz učionice, da bi navodno izazvao Aljošinu reakciju. Ovo što mi treba da radimo, to je nešto što ne može da se zapiše. I ovo je televizijska emisija, i ovo nije obuka za nešto, kandidaju. Nešto, nešto. Ovo je televizijska emisija. Što treba da rešite, to je sa gospodinom pukovnikom, ostalo ćemo dalje. Mamac je bačen. Ajkula, navodno iznerviran sukobom sa Aljošom, rešava da mu se suprotstavi i vodi kandidate u kancelariju gde ih čeka skrivena kamera. Tamo... Pre sobe stavite, evo i ovo da gledate, špalu da uzmite, uzmite da mesto sedite. Značite i ovo da gledate, malo da li ste gledali. Idemo, brže, tamo se gledamo. Moje zemljače, čemu se je kuće, nekito si ima nekako? Nije. Možda smo trebali samo da kažem da nam kupe novinama. To se novinama. Koje novinama? Pa, bit će u par dana, će biti u novinama. Dobro, malo nemojte novinama čitite sad. Čitaće se novinama. Ne, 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 kući da kupe. A, kući da kupe. Nema veze. Jeste videli da ste pisali, da ste kupali šmrkom? Ste čitali? Gole, u gaćama. Da ste nešto na blici, neko je propustio za mojih leđa. Da ste nas vređali, da ste nas kupali šmrkom. Da ste nas omalovažavali. Ajkula javno zaoštrava sukob sa Aljošom i to opušta kandidate koji se onda otvaraju. Ja sam lično malo ljut na ove. Na Aljošu. Vidite, možda se preterali. Mi malo, a? Preterali su. Preterali. Pa ne znam, oni, šta mislite vi to? Samo što nas ne slikaju, da prostite da odemo na WC šoju tamo, da uključe kameru da ima. Ne, to ja da kažem. Evo, sad da kažem. Evo, ja da kažem. Čini mi se, kad bi se desila neka nesreća i da neko umire, mislim da bi on skočio i snimao kako to zanimljivo. Ne, ne, ovo je iritira na budalaštinu. Ja bi njega vrlo lado udalje odavde, nego pitaju se više institucije. On je čovjek poznat u tom, ali i meni je on kao i vama se ovde popao. Jeste, jeste. Mi iz dana u dan imamo tako te razmirice i ovo sve što ide, ali nema veze, ja možda ću više ne izdržim od njega. Neko će pući pre toga. Nema veze da on. E sad, da li on vozi auto, tamo nekog Renaulta, koji košta 80.000 maraka, ili 1.000 evra, u stvari, 1.000 evra, ja sve na stare naučanice,
ili on pokupio neku lovu, ili doveo, ja nemam se, zaista prestao. Neko... Eto, vidite šta smo sad uradili, da glasamo sami protiv sebe kao da ispadne. Znači da... Do ovog dana što je bilo ovo. To je razbijanje timskog rada. To je razbijanje timskog rada i uopšte da se ne sviđa. Znači... Ja čisto ovako, evo onako ljudski kad posmatram, meni je... Pa još malo sumnjiv u ovim nastupima, vidim trči puno, te da sve ovo. Nevezano što ja imam se brzim sad, nemoj da misli da ja primijem po njemu baš toliko. Ne, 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 ne. To je naša privatnost, malo i... Drugo službeno, ja štitim nešto što mora biti tako. Ali sve ta, ta lova, što smo mi prošli, prošao i onda. Znači, sad ne znam, on se meni manekeniše oko toga. Hvala se, ne znam. Pazi, on meni glumi manekena tu, nekog upade, ono, to rade moje babe, znaš. Imam 5-6 baba koje to mogu da urade jednostavnije. Znaš, čak mogu i da putaju. Ali on mi deluje baš ako ova ekipa, vidim i čute i rade ljudi, verovatno žive od toga. Ali on, brate, mi se beči tu, malo mi se peči. Jest, previše. Te promjena uniforme, te neki sajte, neki baj, daj, maj i ovo, ono, mislim, stvarno, bez ne znam kako on prema vama. Nikako, ali deluje u jednom bolje. Bolje ste se li postavili vi. Da, mi to ne znači, postavili ste s vama mnogo bolje. Više ste sad sajte ni radi reč. On reč nije progovorio, on reč nije. I Huška stalno... Mada i on ima tu dosta fineser, on je prošao sve, znaš, i on doda tu nešto, ali ja mislim da je ono pretrano. Niste vi ipak ono, znaš, pošli svi od A do S stopom, tupa, da daći nešto. Znate šta, ja u ništa ne verujem. Obećanje, ludo radovanje, što bi rekli. Ne verujem dok mi ne kaže i ne kaže ovde sad, ovo je auto koji ćete dobiti, ovo. Ništa ne verujem, ali bukvalno ništa. Rekao da će biti vredna nagrada, prva nagrada bit će vredna i da će biti ovaj, kao... Uđi, Bale, uđi. Ajde, Bale. Stiže i kafa. Marijan, koji je u životu nije okusio, takođe je pije. Kandidati pričaju šta im najviše smeta, a to je logorska vatra, tokom koje treba da izglasaju jednog od svojih drugova za koga smatraju da nije dovoljno dobar, kao i svi oni, i da ga pošalju kući. Kad smo glasavali jedno protiv drugog, rekli smo ako nam tako svako veče budu da svi odustanu. Jel vam to teško padati? Ja neću. Teško. Mi smo kao porodica, jedno znači... Pazi, vi se niste znali, sad ste došli, sad živate i jednu dušo. To je cilj da budete baš jedinstveni. Da, ali kako to može sad, na primjer, da izaberemo najbolje, kad ja mogu sad da napišem, na primjer, evo, Srđan, on je najbolji, ja mogu da napišem da je njega da izbati. Mislim, proti njega ću glas, a on je najbolji. Mnogo je bolji. I na primjer, devojke nama, ako je teško nešto, muškarci uvek bukvalno pomognu. I sad da ja uzmem njega, što meni danas pomogao, primjer, u trčanju nisam mogla, pomogao mi da ja njega sad uzmem i napišem. I ne samo njega, ili na primjer njega, ili... To mi je baš onako teško pa. Milan Stanojević, inače njihov šef tima, otkriva plan kako će se suprotstaviti Aljoši na sledećoj logorskoj vatri. Ali, sad ste spremni sad jedni za druge dati život? Jeste sigurno to? Sigurno. Znači ovo što se znate i... Pa mi smo se danas dogovorili da odbijemo glasanje to. Da ne pustimo se. Da mi nekog izbacimo, sad smo se dogovorili da ovaj nećemo. Nećemo. I šta predložite? Da nećemo nešto. Ne znam da je premio meru i za to, kad nemoj da to radili da on ima drugo rešenje. Sad ne znamo koje je drugo rešenje, ali nećemo da ga... Znači da ga oni nađu. Znate isto šta predložite? Da nek nađu. Ne, da ga vi nađu. Znači isto da odustanemo, na primjer, da se dogovorimo, da odustanemo skoro svi, a da jedan pobedi. I ako je već do te nagrade, da podelimo svi tu nagrade. To vi planirate, a? Na kraju, poslednji test. Ajkula nudi telefon onome ko želi da se javi kući. Kandidati ne znaju, ali onaj ko bude prihvatio ponudu, odlazi kući. Iskušenju nije mogao da odoli Nikola. Mogu ja da sve da, samo kažem mojima da kupuju novine, ali ne. Kako da ne? Ajde, ajde, imaš ovde, daj, hoćeš ti okrenu, da. Evo ja ću. Sedi tu pa ćemo da okrenu. Da. Znači, ovde ćeš štediti, nema šta. To je lepo, to je hvala. Ja ću vam i to ovaj. E, ja tu možda gljiva? E, dobro, e, slušaj kako se zove, nemam puno vremena. Samo reci mu, ili pošalji tu nekog od mojih drugara, nek nađe današnji broj glasa i nek uzme što više brojeva današnjeg izdanja, zato što smo danas izašli u novinama, a izlazit ćemo i sutra, i u utorak, i u sredu. Ne u glasu, nego u glasu. Ali ne,
Ali slušaj, ali sutra, znači ponedeljak, utorak, sreda, u različitim novinama ćemo biti. Tako da, u dnevnim novinama. Neko ima što više. Neko lista, neko lista. E, reci ti mami kako se zove, ali uzimaj što više brojeva, jer kad se budemo vratili, ja mogu svima ovima da pošaljem te novine. Napunjenih baterija, unijelana i spremni da se suoče sa Aljošom, kandidati kreću na zloglasnu logorsku vatru. Takmičari svakih nekoliko dana moraju da se sastanu, izglasaju jednog od njih za koga smatraju da nije dovoljno dobar i da ne može da prati ritam grupe. To se ispostavilo kao njihov najveći problem. Večeras je takozvana logorska vatra u učionici, gde njih 12 zauzimaju mesta. Aljoša počinje sa pričom. To su neke, kažem, već privatne stvari među mene i, kako vam kažem, Ajko, instruktora Zorana. To je jedan problem koji imam sa njim, a plašim se da čini mi se to imam i sa vama. I baš mi je bila interesantna vaša reakcija prošli put, kada je bilo prošlo glasanje. Mislim da je jedan bio listić nepotpisan, pretpostavljam ko je to od vas uradio. U dogovoru, eto, sa instruktorima složili smo se da ne udaljimo tog čoveka. Muškarac je u pitanju, to je ono što znamo. Mislim, kažem i da znamo o kome se radi, ali nije ni bilo. Svake večeri oko 8, pola 9, 9, sastaju se 4-5 instruktora, producent programa i ja. I mi svake večeri treba da odredimo ko od vas ide, ko od vas ne. Onda vidite kako je. Ako mislite da nas baš briga za vas, jedno ste se preverili. Ako mislite da nas je baš briga da li su vam mokre noge, mokre pantalone, i tu ste se grdno preverili. Znam koliko vam je teško, znam da vam je jako, jako veliki problem da uradite mnoge stvari. Pri čemu ne mislim na fizičke. Pokazali ste, bar koliko sam ja video i koliko sam ja pokušao onako skromnim nekim mojim doprinosom sa strane, pošto nemam nikakvih ingerencija niti mogućnosti da nagradim vaš napor. Jedino što sam mogao to je kada ste išli na marš, kada ste plivali, mislim plivali, ulazili u onu vodu, ili u onu baru između ostalog, da probam da budem sa vama. Da vam uđem u kožu, da znam kako vam je u tom trenutku. Mi orijentacijama znam ko je među vama do sada u tim rezultatima najlošiji, ko je najbolji od svih vas. Do sada. E pa dame i gospodo, mislim da nije fair da u ovom takmičenju samo mi podnosimo takav tip psihološkog pritiska. Samo. I takav tip psihološkog napora. Iz tih razloga ste vi ovde. Iz tih razloga budite iskreni i realni prema svom drugu. Ko je i koliko spreman da izgore do kraja. Tužna i mučna dužnost je sada na vama. Mi smo naše kandidate za sutra odredili. Mi znamo ko će sutra ujutro biti prozvan pred strojem. Vi morate da izaberete jednog vašeg kolegu za koga smatrate da ne može da izgore do kraja. Jako mi je žao tih ljudi koji će sutra morati da otpadnu, ali sad šta je tu? Ja očekujem od vas da budete hrabri. Najlakše je povući se i reći: e, ja to neću da uradim. Sutra kada vam instruktor bude rekao nešto da uradite. Hoćete isto tako stati? Slažem se s celom ekipom da zaista mi ne treba da odlučujemo o tome ko će ispasti. To glasanje je zaista mučno, meni mnogo teže nego bilo kakvi fizički napori koje ovde radimo. Ja,
Što svi te gledaju, cimaju ti glavom kao reci ono što smo se dogovorili. Ne, vjerojatno me cimaju zato što sam ja šef tima, ali nemam ništa da kažem. Svako je ovdje došao sa nekom svojom idejom. Ne mogu ja da utičem na njihovo razmišljanje, to je ono što svako od njih osjeća i što misli kako treba da uradi, tako da... Nisi se dogovarali ništa? Nemamo vremena kad. Sutra još troje ljudi napušta bazu. Vidjet ćemo što donosi jutro. Ali u svakom slučaju nije lako. Znači 100% sigurno da niste se ništa dogovarali? Ništa. 100%. I mogu bi da se zakuneš u, da kažem ovdje među tvojim ratnim drugovima, mogu da se zakuneš u bilo koga od njih, da se ništa... Mogao bih, ali nikad u životu ne kunem, jer verujem da ljudi oko mene veruju da nije potrebno da se kunem, ali... I ne lažem. Ne lažem, definitivno. Ne da me, mislim, sve nas na neki način ono boli taj odlazak, jer smo svi u timu. Ali, ako je već do toga došlo, mislim da nispadnem sad dvoličan, da sam pričao tamo jedno ovdje drugo, mi ćemo se i dalje družiti i dalje ono, ali i dalje ćemo sarađivati, sigurno ćemo se vidjeti i čuti. Ali hrabri smo da možemo to da uradimo. Marijane, što ti imam da kažem? Što mogu da kažem? Dogovora nije bilo ne. To je... Nemam reći što mogu. Mislim da neko zna šta može uraditi svom prijatelju i mislim da to svako sada se odlučuje. A da je sad ovo neki dogovor i da je neka nešto naša kolektivna, kako da kažem, timski rad u vezi ovoga. Nisam siguran, ali to je vaše da procenite. Prvi znaci pobune se javljaju. Srđan, Milan, Marijan i Dunja su najglasniji. Aljoša zna da ako želi da slomi grupu, mora da izađe na kraj sa njima. Kandidati ne znaju da je Aljoša upoznat sa njihovim dogovorom da ne glasaju. A Milan je uporan u stavu da dogovora nema. Dunja? Ja ne znam, meni je jako teško. A hoću da pitam, ako ste vi nama omogućili da mi ovako nešto uđemo, zašto sad, ne znam, na neki način nas sputavate da mi to do kraja... Ne može bilo tamo, ne može samo jedan. Razumijem. Vi ste odlučili. Sad zašto ne možete da bude to vaša odluka? Jer ste vi ipak... I to, ako ste već bolje... odlučili da nas uvedete u ovo, znači da vidimo to. Ja sam svesna, igra je, može biti samo jedan. Da. I sad se to svelo na nas, ne znam da mi odlučimo. Ja ne mogu isto. Vi to bolje znate da o tome odlučujemo ko će pobiti. A onu večer sam glasala zato što sam zapamtila ime, što kažu, posljednje ime dečka što sam zapamtila. Onako, inače, nikog nisam znala mu. Znači, jako glupo. Pre svega za mene, ja ne znam za ostale ljude kako oni. Dalibor i Dimitrije izgleda imaju drugačiji stav. I pred svima prihvataju odgovornost i izjavljuju da su ipak spremni da glasaju. Shvatamo da je ovo kviz, da se ovo mora, ja ću glasati. Ne, nije nikakav problem. Ja znam kad sam i dolazio da treba da glasam i glasat ću. I tu nema šta, ali niko se nije nadao da ćemo se mi ovako zbližiti. O tome se radi. Niko se nije tome nadao. Vi ste možda trebali pa iznesite taj neki drugi plan, ako imate. Dunja pak priča o svojoj životnoj želji da bude glumica. Ja se nadam, ako me nekad, nikad se ne zna šta nosi dana, šta noć, sutra neko vidi na televiziji BK i kaže, zove direktno Aljošu. Aljoša, jel imaš broj od one male i ja bi s njom snimio film? Ko zna, i možda ja stvarno postanem glumac. Nikad se ne zna. Probaj glumica.
Znači, eto, bio sam spreman da predam taj prazan papir. Dosta sam se, kako se zove, vezao za ove ljude s kojima sam tek, eto, tih 6 dana, ali to je vremenski period koji je dovoljan da, znači, ne možete osobu da upoznate dok ne jedete s njom hleb, tako da, znači, mogao bi da potpišem da bi za svaku ovu osobu bukvalno ruku u vatru stavio, jer je okej, baš je okej ekipa. Napetost i tenzija traje. Većina u grupi je i dalje odlučna da ipak ne glase. Aljoša pokušava sve da bi ih slomio. Na kraju čini veliki blef. Preti nepostojećom merom. 60 sekundi imamo još jedan. Odluka na... Postoji, što se kaže u američkim filmima, lakši i teži poziv. Na vama je sad da ga izaberete. Lakši ili teži? Putem odraslih ljudi? Ili onaj drugi put? Ja vam tu ne mogu pomoći. Naša sobstvena odluka. Evo, mogu reći samo jedno. I kada smo pisali propozicije za ovaj kviz, nadao sam se da do ovoga nikad neće doći, ali evo sad moram da izgovorim. Kod tebe smo Srđane preskočili, prošli put. Ali sada ćemo biti prinuđeni da određene mere preduzmemo prema ljudima koji ne budu glasali. Objasnite nam tu meru. Toliko. Prvo smo se dvoumili svi šta da radimo. Jednostavno je bio tajac među nama, da li da napišemo nekog. Ja nisam mogla nikog da napišem, ono, napisala sam svoje ime. Ne znam šta su drugi uradili, možda ja već sutra neću biti tu. I blef pali. Grupa se lomi i najzad glasa. Stavite što god želite kao šifru. Neće se okrenuti. Ništa, ja sam bio za neko drugo rešenje, kao i svi, ali ako ne može tako, što da ne, glasat ću za nekoga koga ja mislim da nije za tim. Možda je i spreman, ali po moje nekoj proceni, znači možda mislim da nije za tim, da misli samo na sebe, a takve ne vole. I ne bi ga voleo nikad pored sebe, u ratištu, pa ni u kvizu. E, Bože, a kod je kući, ja ću se naspavati kao... Ostavi to ovdje, tu ovdje, pored kada. Ali brat, mi ste uveli koželj, tako da... Idem na stvar. Spavolicu, podlačaj vas instruktori, šta i kako da je. Kakav kraj, kakvog dana. Videli ste kako je izgledalo prethodnih 40 minuta, rekao smo mi doviđenja još dvojici naših kandidata, eto, ostalo ih je samo 12. A videli ste kako je izgledala cela ona priča sa onim buđenjem i guranjem džipa blindiranog teškog tu negde oko 2,5 tone na prazan stomak. Kako sve to izgleda? Ja mislim da ste videli, ali najbolje da nam objašnjenje o tome kakav uticaj na organizam tako nešto može da učini je moj stalni gost, naš stalni gost, profesor Dubravko Turk. Dobroveče, profesore. Dobroveče. Videli smo onu priču. Kako to izgleda kada na prazan stomak čovek to mora da uradi? Odakle organizam crpi snagu za tako nešto? Pa, stvar je vrlo jednostavna. U organizmu postoje dva izvora energije, je li tako? Onaj takozvani instant koji je rezultat razgradnje glikogena, odnosno glikogen koji u mišićima skladišten je taj potencijal koji, bez obzira da li vi doručkovali ili ne, daje
tu neku inicijalnu energiju koju možete upotrebiti za raznu vrstu aktivnosti, između ostalog i za guranje. Za guranje blindiranog džipa, da. Međutim, ta vrsta energije je jako kratko trajna, ona kratko traje. Depoji se vrlo brzo isprazne i onda na scenu stupa onaj glavni potencijal, odnosno glavni energetski izvor, to su masti. Jel da? Međutim, ovdje je jedan dominantan moment. Bez obzira na oba ova energetska potencijala, i na šećera i na masti, taj takozvani psihološki faktor je tu dominantan, znate. Superkompenzacija motivacije, o kojoj profesor ranije u prethodnim emisijama dosta govorio, profesor Čabarkapa, je tu dominantan takozvana motivaciona struktura, odnosno taj moment koji njih stalno tera da odu korak dalje je jako dominantan. Iako imate jedan moment koji jeste stvaran, realan, opipljiv je, to su energetski izvori u telu, plus ovo o čemu sada mi govorimo, onda dobijete rezultat da oni stvarno mogu to da rade bez ikakvih problema i mislim da je i bez obzira, ja sam neke kandidate i upoznao i video da je to sjajna stvar što su uspjeli sve da izdrže i sve čestitke. Da, bar za one koji su to sve uspjeli da izdrže. A dvojica momaka koji nisu eto bili u prilici da guraju džip, niti da nose sanduke sa municijom, tog jutra su Milan Ilić i Darko Gordić. Dame i gospodo, za početak Milan Ilić. Milane, zdravo. Zvoli. Milan Ilić, kao što ste vidjeli, je tog jutra, kada su naši kandidati gurali džip, rekao ja ne mogu dalje. Da. I rekao iz zdravstvenih problema. Ajde da čujemo o čemu se radilo. Pa još prethodnog dana osjetio sam jaku glavobolju i stomačne tegove, tako da nisam mogao da se izborim sa tim dalje. To je osnovni razlog u čega sam napustio dalje takmičenje. S obzirom da si eto bio tu 5-6 dana već koliko je, to je mislim šesti dan bio kad si ti rekao viđenje. Koje su tvoji utisci bili do tada? Pa izuzetno je naporno i teško. A najteže što je bilo jeste sa psihološke strane. Objasni mi šta to znači s psihološke strane. Šta ti je bilo najnaporniji, najveći problem? Pa najviše mi je nespavanje bilo. To je zatim brza hrana. Šta to znači brza hrana? McDonald's? Ne. Ono 7 minuta za doručak i večera ručak uglavnom smo provodili u šumi. Da. Ili ste se vraćali po ambalažu zaboravite. Da. Čim se baviš? Ajde, predstavi se malo našim gledocima. Šta radiš? Koliko imaš godina? Odakle si? Ove godine sam završio srednju ekonomsku školu. Imam 19 godina. I aktivno se bavim košarkom od 1996. godine. Čak inače sam bio reprezentativac Jugoslavije. Na 99. godine sam bio u Rusiji na međunarodnom turniru i imam srebrnu medalju. Inače si iz? Iz Kragujevca. Kod kuće, kada si rekao svojima prošao sam u finale, ušao sam u finale, ići ću gore na tih 15 dana. Kako su tvoji komentari sad? Pa, bilo je veliko zadovoljstvo među... A što se tiče obuke, jesi očekivao nešto posebno, jesi bio... Pa, jesi informisao kako to izgleda? Očekivao sam ovo kao što smo vidjeli u prethodnih nekoliko serijala. U principu to je bilo to. I posljednje pitanje. Jesi popularniji sada u Kragujevcu nego što si bio pre, može biti samo jedan. Naravno. Imaš neku anegdotu, ili te neko zaustavi tipa u pekari, jao momak, ja tebe znam, ti si onaj što te muče tamo na televiziji. Bilo je dosta slučajeva. Dosta slučajeva je bilo, stvarno. Popularnost je na visokom nivou. Jesi popularniji među devojkama? Naravno. Dobro. U svakom slučaju, dame i gospodo, Milan Ilić iz Kragujevca, a sa nama je i Darko Gordić. Bravo, Darko. Kako si? Izvoli. Darko Gordić iz Požege. Da. Darko Gordić iz Požege, još jedan od finalista. Još jedan od finalista koji je rekao ja ne mogu dalje, problem su, bar si tako rekao u emisiji, žuljevi. Jednim delom žulje. A šta je bilo drugim delom? Drugi deo, u trenutku je došlo do pitanja motivacije. Znači, shvatio sam da pobednik najbolji među nama, znači neće moći da bude primljen u redovne pripadnike žandamerije, što je glavni razlog bio mogu odustajanje. Ali to smo vam rekli na putu, stvari pre nego što ste seli u autobus,
i krenuli za Jasenovu u Beogradu ispred Beka televizije. Znači, već ste tad znali da neće biti pobednik primljen. Da, a nadali smo se super. A to je zakasnila reakcija, znači tek posle 5-6 dana kod tebe to došlo. Veče pre nego što si rekao ja više ne mogu, ja odustajem. Znači, kada je, što kažeš, ta motivacija odlučila kod tebe uz žuljeve da ne ideš dalje. Došao si u učionicu u kojoj se snima dnevna zapovest. I dok sam ja postavljao kameru, pre nego što sam je uključio, ti si me pitao nešto. Da li se sreće šta? Da. Da li će nas skidati obeležje sa kačketa? Ukoliko odustanete. Ukoliko odustanem, da. Znači, ti si već tada razmišljao o tome da ćeš odustati. Jesi tad već znao da ćeš da odustaneš sutra? Znao sam. I zbog čega ti je to bilo toliki problem? I zbog čega si to tako shvatio, to skidanje obeležja sa kačketa? U čemu je tu taj psihološki moment? Jedan od više motiva što sam se prijavio i učestvovao u svemu tome jeste ljubav prema uniformi. Zato mi je najteže padalo to skidanje obeležja. Ali to se ipak desilo? Moralo. Kako se osjećao u tom trenutku? Kao kad skidate nekom čin. Ali si mogao možda da nađeš malo snage u sebi i da kažeš, ajde probat ću da izdržim još dan ili dva. Jer postojala mogućnost za to? Pa da, postojala mogućnost. Možda sam čak mogao i do kraja da izdržim tu fizičku i psihote testove, sve što smo gore preživljavali, ali jednostavno motivacija je opala i to je to. Motivacija je presudila. Poslednje dva pitanja za tebe, isto kao i kod njega, porodica. Tvoja porodica kako je reagovala kada si rekao da si otišao gore ili da ideš gore? Pa maksimalno su me podržavali. A i kako porodici su rekli kada si se vratio dozgo? Šta ste onda rekli? Dobro došao kući. nije bilo tako brzo, posle 6 dana se već vraćaš. Toga nije bilo. Ne. A je li bilo, jesi živ, zdrav ili sve u redu? Sve u redu, da. Pitali su me, naravno. Koliko si ti popularan sada u Požegi? Uvijek me podržavaju, pa je tome što sam odustao. Koliko si popularan sada u Požegi posle ovoga? Pa nešto više nego pre. Nešto više nego pre. Koje je najčešće pitanje koje te pitaju drugovi ili prijatelji u vezi sa ovim? Ko je pobedio, ko je bio prvi? Jesi čuješ sa svojim kolegama sa kojima si bio gore? Da, čuo sam sa nekoliko njih. I znaš ko je pobedio? Od prilike znam. Od prilike znaš. Nemoj da si zucnuo. Dame i gospodo, bila je ovo još jedna emisija, može biti samo jedan i naši gosti, Milan Ilić. Milane, hvala ti puno, sve najbolje. I Darko Gordić, sve najbolje. He, da. Još jedan prođe dan. Naše kandidate uskoro očekuje paklena nedelja. 7 dana tokom kojih ćemo samo 10 kandidata provesti kroz najveći pakao fizički i psihički koji su oni do tada u životu doživeli i preživeli. Kako je to izgledalo, vidjet ćete u emisijama koje tek slede. A o emisijama koje su do sada bile možete pročitati malo više na našem internet sajtu, čiju adresu upravo sada vidite na ekranu, a također možete glasati za svog favorita i da tipujete ko je taj jedan koji je ostao na kraju. A mi se gledamo sljedeći četvrtak u 21.30 i ne zaboravite na reprizu utorak u 23.00. Do tad, doviđenja i prijatno.